Braće Knjaževac. Lepo je ovdje večeras na Burgosovačkoj kuli. Bogo! Ponovo ovdje, dakle, drugi put čini mi se. Tako, tako. A bilo ranije jednom na ovom istom festivalu kulture mladih, ali to je bilo u prošlom veku kada niste bili... Niste bili u prvom petogodišnjem. Kad si bio mlad! Ne, bio sam ima mlad, još radnije, još radnije. Još davnije sam bio mlad. Voro! Ti nisi bio u petogodišnjem planu uopće. To je bilo 70 i neke godine. Sa Suncokretom, Pećom Krkošem na divom. Inače, ja sam iz Čaška. I sad ću jednu pesmu o mom drugom braću. Pa na kopao, tamo su spali, tu smo svi radi stoji baš u Knjaževac, bašno, kružno. Izvinjam se što sam u reklami rekao festival mladih, nisam rekao festival kulture mladih. Inače bio sam ovdje pre mnogo godina sa grupom Suncokreta na ovom istom festivalu. I peći sam krvišao divko. To je bilo neke vjerojatno 2015. Tako je 2015. U prošlom veku. U prošlom veku je bilo 70 i neki. I od tada niste bili ovdje? Ne. Tako, jedi smo jednom niste gorku srču. Voli? Cijela je bilo jako dobro, kaj pamet mislim. Ali nekako je prvi nas, prvi je ovaj susreca, Blažica. Nije nezaboravan. Čim su ove mere prestali, mi smo počeli sa svirkama. I do sada smo svirali, pa kad smo stigli, kod da smo došli kući. Jer svirali smo već u Knjaževcu, baš na ovom istom mestu. Ja sam Knjaževac dolazio ranije i mnogo mi se dopalo. Pecao sam na Timoku Krkoše, spavao sam u Božnom Timoku. A to je bilo prošlo veko. Sa grupom Suncokreta. Nama su isto rekli, ko dođe jednom u Knjaževac, uvek će se vraćati. Tako i vi. Pa na neki način da. I ljudi su ovdje ljubazni i divni. Malo je frka, došli smo umorni, a u hotelu neko slavi po ulazi. Da. Biće, gde je muzike, ali nema veze. Nema veze, sve za ljudi. Jeste spremni za publiku, jeste se odmorili i toliko vremena niste radili? Nismo dugo radili. Jeste zaboravili neke pesme vaše? Gde zaboravili? Ja držim one papire, kao ponekad čitam tekstove, ali to je više da se podsjetim, više je to psihološki. U osnovi znam tekste, svoje tekste znam, ali prvo je bio Arsenal Fest u Kragujevcu, 8.000 ljudi, ja sam otišao u Skoplje, pa onda Indija, pa Srbobran. Pa Crna Gora Radović. Pa nedavno ste odušali koncert na Tašmajde. Onda, posle toga, ja sam rekao da i bend je znao to, da nećemo svirati u Beogradu prema što napravimo taj koncert u znak sećanja na Mišu Aleksića ko nam uvek nedostaje. Moguće sam vozio i bicikl, zato što sam radio. To i jeste vreme entuzijazma. I taj festival u Knjaževcu treba održavati po svaku cenu. Postoji par festivala. Neki su se održali, neki nažalost nisu kao moj festival u Subotici.
ali festival kulture mladih u Knjaževcu i zaista sekretarijada, to su da stvari koje po svaku cenu moraju da se održavaju. Bez obzira i na COVID, bez obzira i na bolesti, za gitarijadu Zaječar potrebno je da jedan gitarista uzme gitaru i nekoga viče od 7-5 pesama, nek se to zove gitarijada, samo da se tradicija održi, isto važi i za festival kulture mladih. Eto, znači, vas vole i mladi, i stari, tu je publika od, što bi se rekao, od 5 do 95. Ne, drago. Mi to zovemo 7, že 107. Da. Malo se zezamo, ali, drago mi, kad vidimo i malu decu, baš malu, koje znaju, čak tekstove u prvom redu. Sad smo u celju imali najstarijeg fana, ima 101 godina. Mogu li fotografiju da mi znači. I živ čovjek. Živ čovjek. Živ svakom času. I došlo. Da. Bilo mi je jako loše, imao sam svirku u Minhenu. Zagrezno. Prvo posle neke operacije koje sam imao. Niko nije verovao ću otići uopšte u Minhen. U samom Minhenu sam kašljao ko lud. I nije mi bilo nimalo dobro i bila je ekipa Nemaca sa kiselnikom. I pitali su kome treba da damo kiselnik, kao meni, dobro, a kaže šta on radi u grupi, peva, ne mislim kako da se recimo. Ali, smatrali su da to nema moća, on sam izašao na primjer da odpeo koncert bez prihoda. Jer, jednostavno, popijem se na dinu, on se uključio na drugi kanal. Izgleda je želja da zabavite publiku jača od svakog... Ne, rock and roll je jače. Jo, rock and roll, da. Može li rock'n'roll da preživi u ova surova vremena i šta očekujete večeras od ove svirke? Vidjet ćete kako će se završiti. To će biti ohrabrujuće. Manjak autora postoji. Bilo bi lako da postoji više autora. Dorka Stacka. Evo, u moje vreme, ali u moje vreme je bilo. U Sloveniji su bili i Kreslin, i Predin, i Pero Lovšin, Pankrt i Buldožari i u Hrvatskoj atomsko sklonište kasnije hladi bilo kao Atrebić i mnogo kasnije i Badi Valjak i šta ja znam već ko, novi talac pobogu prije okazalište film i pre svih Lazar i Johnny, pre svih apsolutno. Pa pogledajte u Bosni, ja gdje neću da govorim Hari Matahari i Bojano Krstu, to meni sve isto. Ali ovo je za vrijeme pušenja i bijelo dume. U Crnoj Gori je Milanin Šobić, pa Lebi Sol u Makedoniji, pa u Srbiji Balašić pokojni i čovjek od 5 godina bio u Čorbi Bajaga i Čorba i Kerber iz Niša i Galija iz Niša. To je jedno vreme Jugoslavija, bivša Jugoslavija imala treću scenu na svetu, izva engleske i američke scene, mi smo imali najjaču scenu. Najjaču scenu. Nabrojte mi na prste jedne ruke pet dobrih autora. Možda Marcello, Kojot i tu negdje stane. Da, ovaj dečko je Čačko, kraj Čačka. Isto se želim puno pažnje. Ali tu negdje stajamo. Nemam ljude sa identitetom. To, ali ohrabrujuće što se pojavljuje. Ohrabrujuće što se pojavljuje, tako će rokenu preživjeti. Jel ovo festival kulture mladih, bre? Jeste! Samo mladi nastupaju. A ovi matori uče mlade. Ja sam, što misliš? Nekada, doduše davno, skoro neverovatno, bio.